U običnog čovjeka riječ je zakon iznad zakona. Laž koja nam je zabranjena i po Božijim i ovozemaljskim zakonima je pojava koju na ovim prostorima ne upoznasmo barem 100 godina. U zemlji u kojoj se ne laže, kakva je naša, postoji nepisano pravilo koje kaže: hajvan se vezuje kanafom, a čovjek riječima. Riječ laž koja je godinama nepoznata običnim ljudima, direktorima, političarima, još uvijek nije do kraja razjašnjena. Zašto vam ovo govorim? Jednostavno. Ima li iko pošten, ali da se ne lažemo, koji ne vjeruje da je Nurko Lažić, zvani Šefko, u životu valjao i samom Titu? I zar ima išta čudno u toj priči? Sreli su se jednog sasvim običnog dana. Prije slušanja ove priče posavitujte se sa ukućanima o mjerama opreza i neželjenim posljedicama ovoga što ćete čuti. Upitajte svog neuropsihijatra ili džemanskog hodžu. Merhaba, Mehmedu, merhaba, što je Tito, bret? Bio je Lani kod tebe. Ne lezemo. Kaže, pomagaj, bret. Što je rekao Tito, bret? Kaže, mi krenuli na ovaj zasjedanje avnijavno. Pa veli, obotavljaju nam se nešto. Avion, haj, veli, viđaj, brete, ja znam, ovi moji ne znaju, veli, veze, toga nemaju, a ja, veli, znam da ti to znaš raditi sve. I moj brete, veli mi, hajte vi uđite u kuću. Prvo ženak zalije kahu. Znaš, vi popijete dok ja to završim. Dok nož, bilo malo i ladano, ono je. Nebo on je šlukućal, tema, hajde, sjedaj tamo i kada ima žen djedo dao nemoje gedore gori. Uzmem one gedore i odem van. On ostalo mogu piju kao ženom. Ili oka, jes. I moj bret, uzmem ja gedore, odem ja van. Otvorim onu haubu. Vidim ja nama, sam ja vidio, ja znam nama šta je kvar. Bo moj dost, uzmem ja praviti ono. E sad, znam da sam ja završio, ali neću treba samo paliti, neću onda da upali nama. Ja odem u kuću, hajte dečki, neka Tite nek sjedi, hajte vas trojice, sam metar mi treba, samo da gurno da upali. Koga da gurno? Avion da upali, sam treba metar i po da gurno, sam. I moj bret sjede na avionu, gurno, metar sastavi avion, ma radi kaj simplon. I bret, veli Tito, da fale, bret, ali veli morali jednu molbu. Što je rekao Tito, bret? Kaže, ja jedem, vidim te, hajme, veli ti, večeraj, haj kad te molim, veli vješli da vi ne znaju od toga ništa. I vam uzmem ja, haj šećem ženu, haj staću. Znaš, ne znam meni Tito, odbiti valjovo nam. Ići ti. A šta ću, sramata. Bom dite, sjedem ja, počnem ja voziti, ono, Tito se razbeškario, ono vruće u avion, fakt, malo sam ja onaj, Kornišon, onaj, za klimu. Malo uzeš drugić stavite. I bom, bret, ja vozim ja, nisam ja ono vozio brzo, znaš, ima vremena kada imam još 2 sata. I ja znako vozio, mora biti 300 ono na sat. Bog te stvorio, ja ono uzeo ne paljak, tam pripaljam ovako cigar. I ja da vratim, ono ja slučajno pogledam na televizor, kad 2 njemačke štuke idu za nama. Ja, izgleda primijetili da je Tito sa mnom. A u tebe svite 13. Aha, ja moj brete uzmem ja po gasu, odvenem prvo čok, vidim sine dobra i ja po gasu. I ja iz prednje dite, vidim idu on za mnom. I ja u jedne krvin potegnem ručnu. Ja stade čaječe one štuke proveše, ja samo namotam avion lijevo i odem. I nismo više ni mogli stići ni ništa. Bogom. I Tito je meni zafaljivo, vijeko da je ovo, naš, šta god hoš, ja ću dat. Neš ti rekao, Bogom, vraćati kod moje žene, rekao, ponit u sebi gajb krompir, onoga domaći, neki imaš, Jovanka kaže, vajk znala, ono, napred kvirt ljukuš, on to volio tada. Da. Naš avion, to je avion, to sam ja studirao, to znam sve, malom prstu. Štuke izvuku onda. A nije to štuk avioni, nije to ribe. Ti mene razumiješ ništa, ti spraviš budala izgleda. To su avioni štuke, njemačke štuke one.